Poštovani gledalci, pratite program televizije Kopernikus i emisiju KCM popodne. Naravno, upravo nam stiže direktno priča iz Grčke. Moja i vaša današnja gošća donosi nam zvuke talasa. Specifičnu priču doživela je jednu malu neprijatnost sa grčkim policajcima. Koliko su oni zapravo rigorozni i kako je ona sada u ovoj trenutnoj situaciji, da li je uspela da se izbavi iz nemile situacije, ali čućemo malo i utiske iz Grčke. Kakva je sada trenutna temperatura i koji turisti se šećkaju Grčkom. Draga Drina Pešić, voditeljka, novinarka i balerina, se direktno uključuje u emisiju KCM popodne. Draga Drina, da vidimo kako si, šta radiš u Grčkoj. Pozdrav za tebe i tvoje gledalce. Inače, se sito nije, da, sa svojim porodicom. Ja sam ovde, metamorfoze su, ono su i deli uvek interesuje kada se utučujemo, kada smo negdje, kada putujemo, jeste kako je temperatura ovde, kako je vreme. Čuo sam da u Srbiji zaista onako nije lepo vreme, da je veliko nevreme i tako dalje, tako dalje. Ovde baš onako lepo i prijačno, tokom dana jeste 33-34 stepena, ali uvijek je uveće oko 25-26 stepeni. I prošlog leta sam bio ovde sa svojim porodicom i mogu ti reći da je ovog leta mnogo prijatnije i lakše se diše, ali mi, pošto smo obično u to vreme kada vidimo i slušamo i pratimo zapravo na brojnim mrežama da je nevreme na kopnu i za obredu u Pomtesno. E, uvek nekad svi kada se na plaži, ali to vreme, kažem, nekako osjetimo zato što počinje duva vetar i ima talasa. Tako da onda znamo, prepostavljamo da je na kopnu ciša i da je nevreme. Ovde svi apartmane, svi hoteli, prepuni, svi kapaciteti, punjen, što i se očekuje kada je, jeli, u ovo vreme uvek, s obzirom da su godišnji odmori, da svi koristimo ovo leto i da očekujemo, a mnogo, mnogo naših ljudi to čujemo i na plaži i u hotelu. Ovo sam htela da kažem tebi i tvojim gledalcima da skrenemo pažnju. Naravno, uvek treba voditi računa kako se ponašaju sa obećaju i gde voci. Mi smo imali jednu neprijatnu situaciju, naime, skrenuli smo pogrešno u gde je zabranjeno, jel, iz prestanja, zaustavila nas je saobraćajna policija, odmah na licu mesta, to je tako u Grčku, i vam se skidali tablice, oduzima se vodačka dozvola, rečeno nam je da treba da odemo do Poligirosa, da platimo kazna inače 400 evra, ukoliko odmah plati se, evo da je kazna 200 evra. Mi smo otišli, platili kaznu i otišli po svoje dokumente i otišli po tablice za ustav model. Međutim, rekli su nam da dođemo po sve to za 20 dana. Mi smo rekli da nećemo biti tu da putujemo, da se vraćamo u Beograd i Srbiju. Oni su nam rekli da je prosto takav zakon, da ne smo mi da vozimo više ustav model, pošto nam nije se vraćala dokumente i tablice, jer je logično, nego da to moramo da parkiramo ustav model, ostavimo, parkiramo, vraćamo se u metamorfozi s nekim drugim prevoznim sredstvom. Pitali smo kako da se vratimo u Beograd za Srbiju, oni su rekli sa nekim drugim prevoznim sredstvom, a onda će oni da nam pošalju poštom i tablice i vozačku dozvolu, a automobil treba sleći službom da se dopremi do Srbije. Naravno, ja nisam tu odustala, s obzirom da jesam balerina, ali sam sve više i novinarka. Imali smo sreću, pronašli vezu, jer ništa bez veze, eto tako. Smo imali jednu sreću i pomogli su nam ljudi iz hotela gde smo smešteni ovdje u metamorfozicu, tako da se to lepo završeno, vraćena su nam dokumenta. Ali eto da znate, još jednu osjećam, vodite računa kratno se ponašate u saobraćaju. Gde god da ste, u kojoj god da ste državi, evo kažem, mi smo imali jednu nemilu situaciju ovde u Grčkoj. Nakon toga što se nama desilo 2-3 dana posle toga i drugi, da tako kažem, ljudi koji su smešteni ovde u hotelu gde se mi nalazimo i njima su skinute tablice i oni su imali isto problem prosto, jer nismo, ni oni nisu znali da ne, kao što mi nismo znali da tu ne sme da se skresi. U svakom slučaju, eto, lepo se završilo, vodite računa kako se ponašate u saobraćaju i da ne bi, da bi vam ne bi bilo propušteno letovanje. U svakom slučaju, jedan lep pozdrav sa Sitonije i poljubac za Elo. Za tebe i tvoje gledalce. Naravno, budimo se kada dođem u Beograd, jer
ponovo vas i nas, mene osjećaju mladi i lečni, tako se i pozdrav od Drine Pešta.